Meni pravda u stvari predstavlja pravično suđenje, da su svi ljudi jednaki pred zakonom bez obzira kom društvenom sloju pripadaju. Svi su jednaki pred pravdom suda i niko ne treba da ima određeni imunitet. Svaki čovjek treba da odgovara za zločin koji je počinio. Pravda je kada je nešto pravedno, mislim, kada je nešto korektno, ispravno. Pravda predstavlja ono za što treba da se borimo u Srbiji. Bez pravde zakon je sila. Zbog nas. Nije reč samo o Evropi.